opet je puno. Čekistan je 6, Čekistan je 6, Čekistan ga vodim na more. Dobro, holandska odbrana. Da, shvatio sam, dobro. Hoćeš mi prijatelju, dobro, dozvoliti kamenu stenu. Holandska odbrana, varijanta kamena stena. Naravno, možete sve poleti na mom kanalu kako trebate da igrate ovu poziciju, što se kaže, prepodne. Čekistan je polako. Top F6, topka 6. Čekistan je polako. Top F6, topka 6 mi ideja, dobro. Čekistan je dobro, pojedemo ovog. Dobro, sa idejom SD7. SD7 ili u tupo, Čekistan je mogu tamo, eti. Čekistan je prijatelju, mogu odmah ovde, eti. Ili skakaš D7, eti. Nikad nisam znao. E, skakaš D7, eti. Znači, naravno, ideja da se prebacim. Naravno, prijatelju, ideja da se prebacim, dobro. Sa idejom G5, G4, skakač F6. Znači, G5, G4. G5, i ako pojedeš, pojedem, eti. Čekistan je G5, Čekistan je G5, s idejom G4, eti. Dođi kod neke napunjene paprike. Dođi kod neke napunjene paprike. Vidi ovo, čovjek se ne boji sunce ti poljebim. Čekistan, čovjek se ne boji sunce ti poljebim, jete. Visiš, prijatelju, kao luster u radnji, brati. Prijatelju moj, visiš kao luster u radnji. Dobro, skakač H4, skakač H4. Ili dama H4, dama G5, dama H4. Dama G5, dama H4, možda prođi. Čekistan, visiš tu, onda će da pusta sunce ti poljebim. Čekistan, polako da protadem, sunce ti poljebim. Da ja da ovatim papu peće ovapa, ili deset. Čovjek se ne boji, brate mili, jete. Šta je ovo sunce? Tu visiš tamo, brate mili, šta je ovo, brate moj rođeni? Čekistan, visiš ovde, preti mada ti dam, brate. Dobro, opet visiš ovde, prijatelju. Šta radiš ti, prijatelju? Čemu se ti nadaš ovde, brate? E sad polako, e sad ću da te vodim na more već. H2, H2 ili pojedem ovog ovde. I pojedem ovog ovde. Čekaj, kako da ga demontažno-montažni radovi ovde. Au, brate mili, ovde ako nisam dobijen, ne znam gde sam, brate. E, pojedem ovde. Dobro, čekaj, stani, jedan da ti dam dok si u kafanici. Jedan prijatelju da ti dam dok si u kafanici. Da li mogu da ti dam jedan H2, tu ću da staneš. I nemam dama H3. Čekaj, ovo me ovde. Se idem, skakač tu i skakač ovde. Dobro, žvaka je došla na kanal. Pa da, da, to je visiko luster zemljak, brate. Čekaj, stani, da se prepakujem, izvini prijatelju. Skakač F6, skakač G4, da se prepakujem. E5, kad nabodem E5, ima glava da mu zazvoni. E5, pojede, skakač E5. Dobro, čekaj, stani polako. A, tvrdo, prijatelju moj, tvrdo. Znači, tvrdo, ipak si se zgrčiće, Milenka, a? E5, pojedeš, visim tamo, visim vamo, eti. Čekaj, stani, hoću skakaš G4, možda. Dama G3, ne sam da pojedem. Dama G3, E5, E5, raspade se cela tabla, sunce ti poljubim na E5. Ma, za sve pare, nema nazad, brate. Joj, čuti, nema nazad, brate. Raspade se cela tabla, brate. Ma, nek sve izgori, brate. Ma, nek sve izgori, brate. Ma, nek mi nosić po crveni, brate. Na bodem LG4, LF5, LF5, top F8. Čekaj, pojedem ovog ovde. Čekaj, pojedem ovog ovde. Ili LF5, ili pojedem ovog ovde. Visiš tu, jete. Visiš, prijatelju, na E3, visiš. Šta je ovo, sunce ti poljubim. SG3, takođe. Ili pojesti ovog ovde. Čekaj, stani, pojedem ovog ovde, jete. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem ovog ovde. E sad polako. E sad polako, moraš da mi daš 2 do 3 sekunde, eti. H2, LG4, LG4. LG4 sa idejom top C8. LG4 sa idejom top C8. LG4 sa idejom top C8. Ako pojedem pešakom, daću šak pa će da siđe do reke. Šta je ovo, sunce ti poljubim. Ovde ako nisam bolji, šta je ovo, DN? Au, DN, eti. Pojedem skakače 4, skakače 4 i LF5. Skakače 4, skakače 4 i LF5. Skakače F6, top F6. Što je ovaj video, brate mili? Vendok si došao na kanal. Dobro, čekaj, stani ovde. Prijatelj, prvi potpis. Dama C3, dama E4. L4 takođe. Šta je ovo? Ovi se zemljak ne boji, brate mili. Čekaj, stani, imam problem sa vremenom. 39 sekunde imam, brate. Čekaj, stani, ovde bi trebalo da ga vodim na more. No, 10 dana bi trebalo da ga odvedem ovog zemljaka na more. Ovog zemljaka, kad stavim lovca na E4, pitao sam prolaznike, plave oči, gde su? Ovog zemljaka bi trebalo da odvede na more. Čekaj, stani polako, imam problem sa vremenom, jete. Čekaj, stani, nikad bolje nisam stajao, jete. Čekaj, stani, prijatelju, nikad bolje nisam stajao, iskreno ti kažem, jete. Čekaj, stani, nikad bolje nisam stajao, da vidim kako dišeš ti, prijatelju moj. Čekaj, stani, čet je miran, zašto mi je čet miran toliko, jete? Slobodno, ljudi, pričajte, neće vam deki ništa, jete. Ko se boji Vuka, još tri za groš. Vidi ovo što čovjek odigra, brate meni, jete. Vidi što čovjek odigra, brate moj rođeni, jete. Čekaj, stani, pojedem i siđem tu. Čekaj, stani, pojedem i siđem tu, ali imam neki među potez. Nemam, dobro, čekaj, stani, evo me ovde.
Imam ponudimo remije, brate. 2, 4, 5, 2, 4. Imam pešaka više. Po to si ne znam, znači nećeš dobiti remi još 2 sata minimum, brate. Još 2 sata od igre, da igramo minimum nećeš dobiti remi, pazi. Dobro, tu siđem. Pojedeš tamo pa se vratimo ovamo, eto. Čekaj, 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 LF3. Čekaj, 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 LF3, čekaj, stani LF3, malo ga čačkam. Čekaj, stani malo ga čačkam. Čekaj, stani malo da te takni me čaknim, polako se primakni, eto. Čekaj, stani malo, malo po malo, ti mi uze srce i sve ostalo, eto. Pojedem ovog i visi na N7, visi. Dobro, drži vodu dok majstori odu, eto. Znaš kako se kaže, drži vodu dok majstori odu, eto. Znaš kako se kaže, drži vodu dok majstori odu, eto. Čekaj, stani prijatelj, vidim kako šta, gde ćeš ti, eto. Treba mi za novine, izvini. Čekaj, stani, čekaj, stani, čekaj, stani. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, čekaj. Ne, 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 pomeri se! Pomeri se, Dejane, sunce ti poljubim, pomeri se. Nudim ti remi, ponovo ti nudim remi, eto. I top F8 mi puče, mi figura mi puče. E, moj Dejane, e, moj Dejane, puče mi figura, eto. Dobro je pa čovek, neće, brate, dobro je pa čovek neće, dobro je pa čovek neće, eto. Dobrica će osjeći. Dobro je pa čovek neće, eto. Čekaj, stani da se prepakujem nekako, kako da se prepakujem, sunce ti Dejane neprepakovano. Čekaj, stani ome ovde, eto. Čekaj, stani, siđi do reke, dole, pa siđi do reke, vamo, pa dođi onamo, eto. Tako je, Dejane, siđi do reke, eto. Pretim LF3, eto. Pretim LF3, dobro, drži vodu ti, eto. Čekaj, stani, drži vodu, eto. Čekaj, stani, drži vodu da mi ne padne zastavica, eto. Čekaj, stani, prijatelj, da mi ne padne zastavica.